Ne boj se. Dobro je. Dobro je. Bog, ja gledam, ja mislio Čile jebote, Mamo dakle ti ovdje. Ovo ali došao sam. A? Bog. Ovo su štenci, ne boj se. Ma neko, pusti ih, nek se malo... Aha. Moraju oni učit međupseće odnose. Dokle ideš? Ne znam, evo da ti budem iskren. Ma neć baš do petke. Idem u 2 ture, jebi ga, pa onda mi je... U biti dođem do tebe tu, znaš. Ne smetaju oni tebi, ne smetaju. Sve muški. Ovaj tu kod tebe, to je muški. Ovo se 2 kuje.